rezimiramo posetu prvog srpskog predsednika ovoj zemlji i govorimo o drugim aktuelnim temama. Hvala vam, predsedniče, što govorite za našu televiziju. Hajde da rezimiramo prvi dan posete, zapravo i prvu vašu zvaničnu posetu. Istorijski korak u unapređenju odnosa, to je rekao kralj Bahreina. Potpisan je prvi sporazum od 1989. godine o saradnji od kako su uspostavljeni diplomatski odnosi dve zemlje. Otvara se do kraja godine, kako ste rekli, otvaraju se ambasade u obe zemlje. Pa šta smo mi to danas zapravo, s kakvom porukom vi se vraćate u Beograd i za građane Srbije? Pa dobro, za nas ove turneje u koje smo posetili Emirate i Bahrein, vraćamo se sa nečim što je od izuzetnog značaja, a to je, mogu da potvrdim, dakle, izgradnja fabrike vakcina. Izgradit ćemo novu fabriku vakcina, to će biti mesto gde ćemo moći da pravimo ne samo vakcine protiv koronavirusa, već i protiv mnogih drugih virusa u budućnosti. Imaćemo, pripremit ćemo kompletnu logistiku, mašine, aparate, ali ono što je najvažnije, ljude koji će moći to da rade. Moći ćemo da nastavimo tu fantastičnu tradiciju koju je Torlak napravio. U Torlaku ćemo ići sa Sputnikom, a u novoj fabrici sa Sinofarmovom vakcinom, dve izvanredne vakcine, koje su se do sada upravo takvim pokazale, bez i jedne nuspojave, bez jednog side efekta, kako se to kaže, dakle kontraindikacija, kako se to kod nas najčešće govori. Dakle, i to je nešto što će stvoriti veliku šansu u budućnosti Srbije da normalno živimo, a sve ostalo zavisi od nas. To je prva velika stvar. Razgovarali smo i u Emiratima i ovde o saradnji u oblasti poljoprivrede, u izvozu naših poljoprivrednih proizvoda, ali i u preradi naših poljoprivrednih proizvoda u samoj Srbiji i zatim izvozu poluproizvoda i finalnih proizvoda, dakle od džemova, marmelada, pekmeza, dakle svega drugog. Dakle, to je nešto što je za nas veoma, veoma važno i to je nešto gde nam je potrebno još mnogo, mnogo investicije. Razgovarali smo naravno ovde i o svim drugim pitanjima, od nafte do građevinske industrije, i gledat ćemo tek u narednih mesec dana. Ja očekujem princa Nasera prvo da dođe, pa ćemo zatim jednu posetu možda još veće delegacije, da bismo spremali za kraj leta, verujem, najkasnije početak jeseni, posetu kralja Hamada Beogradu, i tek počinjemo da razvijamo odnose. Meni su se zaista dopali i princ Salman, dakle, on je i premijer Bahreina, o kralju Hamadu da ne govorim, o njegovom iskustvu, mudrosti i svemu drugom. I mislim da otvaramo neke nove prilike, nove vidike, nove prozore za Srbiju koje do sada nisu bili otvoreni, i zbog toga ja sam zadovoljen i ponosan na način na koji su dočekali predstavnike naše zemlje. Ja sam bio u mnogo zemalja, ali ovako gostoprimstvo se retko ili gotovo nigde ne sreće, i danas ste ovde na ulicama Maname zaista mogli da budete srećni što dolazite iz Srbije, i ono malo Srba što ovde ima su zaista bili ponosni i srećni što dolaze baš iz Srbije i što je ovakva pažnja predata našem dolasku i uspostavljanju naše saradnje. Ali to pokazuje jedan novi trend, izvinite, još jedna rečenica, u svetu da nezavisne i suverene zemlje počinju sve više da sarađuju u vreme multipolarnog sveta i da traže načine kako da se povezuju i kako da za svoje građane obezbede najviše dobrobiti. Vi ste rekli da zapravo je važna ova poseta i sa važnim stvarima se vraćate u Beograd. Koliko je uticaj ovih zemalja za Srbiju važan u ovim sada geopolitičkim odnosima? Pa slušajte, ako vi možete da mi kažete, ako možete da izračunate, a ja mogu, mi smo pravili neku računicu, nama fabrika vakcina koja neće previše da košta, košta će nas koliko jedna bolnica, i to ona koju smo za 4 meseca izgradili, možda i manje. Možda i značajno manje. Dakle, a vredeće nam više nego da smo kupili 10 aviona lovaca koji bi bili negde 12, 13 puta skuplji. Dakle, prosto to govori o tome da je zdravstvo postalo strahovito važno, jedan od simbola snage države, jedan od stubova države. Ponovit ću,
zdravstvo, vojska, ekonomija kao najsnažniji stub i broj ljudi u jednoj zemlji. Dakle, to su najvažniji elementi sa kojima zemlje u budućnosti dočekuju sopstveno vrednovanje. Mi ne možemo, mi nismo velika zemlja, ne možemo da se merimo sa Turskom koja ima 90 miliona stanovnika ili sa Indijom i Kinom od 1.400.000.000 i 1.300.000.000 ili Amerikom ili Nemačkom ili nekim drugim zemljama. Ne možemo. Ali da li u zdravstvu možemo? Možemo da ih stižemo i prestižemo mnoge. I to je nešto što je veoma važno. Da li vojska može da nam bude snažnija? Može da nam bude snažnija. Da li ekonomija može da nam bude još snažnija? Može. I ovo što se dogodilo sa povećanjem rejtinga, kreditnog rejtinga Srbije, što je... To sam htela sada da vas pitam. Šta to znači zapravo? To znači da mi imamo stabilnu ekonomiju i kako zapravo... Ne samo to. Mislim, mi smo jedna od retkih zemalja koje u doba pandemije zapravo povećan taj kreditni rejting. Gotovo niko. Možda dve ili tri zemlje u celom svetu. A nije smanjen? Ne da nije smanjen. Čak nam nije ni isti kreditni rejting sa pozitivnim outlookom, već nam je povećan kreditni rejting. Moody's, jedna od tri velike kuće, nam je povećala kreditni rejting. To je fantastična veza Srbiju. Šta to znači? To znači da imate stabilne javne finansije, to znači da imate brzo napredujuću ekonomiju i to znači za građane Srbije da imaju sigurnost i da znaju da se nalazimo na dobrom putu. To su važne stvari, to su dobri signali. Dakle, to je najsnažniji stub, ako to mogu da kažem, ili ako zamislite tronožac, jedan centralni stub koji tu stolicu suštinski drži i pričvršćuje, to je ekonomija. Tako da je to najvažnije, ali zdravstvo je užasno važno i zato smo taj posao i ratimo na izuzetan način završili. A što se tiče Bahreina, zaista smo primljeni izvanredno, imali smo prezentaciju danas gde je to i Danilo Cicmil odlično obavio, Nedimović imao sastanke sa ministrom poljoprivrede, dakle, radili smo na mnogo polja, na mnogo frontova i mislim da smo velike stvari tek započeli, ali u mesecima koji su pred nama ćemo ih finalizovati. Ako mislite da se na Beogradu na vodi radilo jedan dan ili jedan sastanak pa donesete rezultat, ne, to su meseci i godine rada. A sada ćemo, mi ćemo već u ponedeljak napraviti prvi radni sastanak po pitanju fabrike za vakcine. Dobili smo pet placeva, jedan je na Pančevačkom putu, jedan je na autoputu prema aerodromu, jedan je prema Lazarevcu, dakle, više smo placeva našli, ne znam gde su svi drugi, ali u svakom slučaju sad ćemo da pogledamo to, da vidimo logistiku, da vidimo infrastrukturu, da se spremimo i da za manje od mesec dana krenemo da gradimo fabriku vakcine. Time stičemo ogromnu prednost, time ćemo uspeti da omogućimo i našim komšijama, svima u regionu da imaju dobre vakcine, to će za godinu dana u svakom smislu biti srpske vakcine, jer ćemo mi praviti ne samo da ćemo uzimati koncentrat koji je već gotov, već ćemo sami praviti tu tečnost posle izvesnog vremena. Dakle, mi ćemo biti školovani i obučeni da sami pravimo tu tečnost, moćemo da se ponosimo da je to srpska vakcina, tako da... A dobro, ali sa srpskim vakcinama nećemo moći u Evropu, kao što je danas došla vest, vi ste na to reagovali. Ja sam na to reagovao pravično, reagovao sam... kao neko ko je pomalo razočaran, prosto razmišljenjem. Prvo, ja mislim da ta odluka neće biti doneta. Dakle, to vam i danas kažu. Pošto bi bila protivna prirodi Evropske unije, svim njenim principima, upravo zbog njenih principa se Srbija zalaže za ulazak u Evropsku uniju i jeste na evropskom putu. A ne zbog toga što neko treba da nam daje milostinju ili da nam daje novac. Nama novac više nije potreban. Nama je potreban sistem koji će da pravi novac. I mi smo taj sistem izgradili. Sistem koji će moći da gradi autoputeve, puteve, bolnice, škole, pruge, a da se ne uvećava javni dug proporcionalno bruto domaćem proizvodu. Dakle, to su za nas, ti principi, te vrednosti su za nas mnogo važniji. Ali ne da to bude pristup, nama se nešto ne sviđa, pa ćemo da vam nađemo neku grešku. Ne, ne. Ako imate vrednosti slobode kretanja, da ne možete zabranjivati nekome kretanja. Neću posebno da govorim o tome da stavljate zastave ispred vakcina i da govorite hoću da primim ono čija mi se zastava sviđa, a neću ona čija mi se zastava ne sviđa. Samo malo. Dakle, reagovao sam pravično, kao neko ko je pomalo razočaran, ali nema od toga ništa. Ne zaboravite, tu su alternativno postavljeni uslovi. Moćete da odnesete potvrdu antitelima.
To ćemo za svakog čoveka koji je primio kinesku vakcinu da završimo. Kao i rusku vakcinu. Kao i kogod da izmisli neku treću vakcinu, da sutra je izmisle Arapi, da je izmisle Turci, da je izmisli bilo ko, primali bismo, nikakav problem nije, ukoliko je vakcina dobra. A ovde je posebno, nije fair zato što je reč o odličnim vakcinama, zato je reč stvarno o dobrim vakcinama, o pravim, tradicionalnim vakcinama. Jedna je od mrtvog virusa, kakva je kineska, druge su dve od živih virusa, ova treća je sa uticajem na RNK, dakle, ali sve u svemu, kako bih rekao, svi oni to znaju, ali nije problem, izdavat ćemo i za antitela, izdavat ćemo i za 90 minuta testove, ali dovoljno je to za antitela da uzmete jedan put i imaćete i garantovano za narednih, dozvolu za narednih mesec ili dva da putujete gde god hoćete. PCR test plaćate i s obzirom na to da sada na zahtev, to je... Ali samo saslušajte, mnogo je važnije za ljude koji su vakcinisani. Dobro. Sa PCR testom će ići oni koji ne žele da prime vakcinu. To je... Ja sam, nažalost, nesrećan zbog nemalog broja ljudi koji ne žele da prime vakcinu. Jer ako se imamo bar dve vakcine, sve su vakcine sigurne. Dakle, imate vakcinu, nemate vakcinu. Uzmite vakcinu. Svakako uzmite vakcinu. Ali imate vakcine koje nikakve kontraindikacije, nemoguće da pokažu kontraindikacije. I svi to znate. I obmanjujete, lažete narod da nešto može da se desi. Dakle, neke vakcine će sad biti davane trudnicama i deci. Neke od vakcine koje mi imamo. Dakle, toliko su bezbedne i sigurne da možete da date detetu 3 godine. Kada budemo imali dovoljno vakcina, kada ih budemo imali u broju količinski dovoljno, i kada to bude dozvoljeno prvi put, ne znam, u Kini, a zatim u drugim zemljama, nemam problem sa tim da vakcinišem i malog sina, a ne samo veliku decu i tako dalje. Dakle, prosto, kako bih vam rekao, to su sve užasne laži i teorije zavere koje nas dovode do toga da imamo problema. Ja ću vam večeras reći, razgovarao sam sa Anom pre nego što smo se uključili u vaš program, jer ovde je kasno, ovde ne znam koliko sati više nego u Beogradu. Dakle, mi prvi put vidimo efekat, posle prve vakcine bilo je više zaraženih ljudi nego onih bez vakcine, zato što su se ljudi opuštali. Sad prvi put vidimo ogroman efekat vakcine i sad vidite kako ta plava linija vakcinisanih, kako ona počinje da pada što se zaraze tiče i postaje drastična razlika u odnosu na one koji nisu vakcinisani. I sad po prvi put vidimo jedan značajan efekat vakcinacije ljudi, ali pre svega značajan efekat onih koji su revakcinisani i kojima je prošlo 15 dana od revakcinacije. Dakle, za nas je bilo pitanje zdravlja. A onda se postavlja i drugo pitanje. A kako ste vi mislili da mi imamo COVID pasoše? A ni jednu nam vakcinu niste dali. Uskoro će 100 dana od kada ste vi dobili vakcine. To da li ih vi imate dovoljno ili nemate, pretpostavljam da ne. Ali ih nekako imate. A našim građanima i u Srbiji, i u Bosni i Hercegovini, i u Severnoj Makedoniji, i u Crnoj Gori, i u Albaniji, ni jednu niste dostavili. Izvinjavam se, Albanija i Italija bilateralno dostavila 915. Dakle, ni jednu nam niste dostavili. A šta smo mi? Ko smo mi? Pa zato onda što smo se dobro snašli i zato što smo se bolje snašli nego što ste se vi snašli, ali to ne sme da se prizna, nego se vraćamo na ono što sam rekao da moramo da budemo ponizniji, smerniji, skromniji, ne znam kakva je to vrednost u politici. To je u redu, to je pokazatelj nečije pristojnosti i učtivosti. Ali valjda treba uvek da budemo lošiji od njih da bismo bili dovoljno dobri. A ako smo bolji, onda ćemo da nađemo neku drugu, da smislimo neku novu pakost kako bismo to uradili. Ima tu još jedan problem. 3 miliona Mađara biće vakcinisano kineskom i ruskom vakcinom. Između ostalih i premijer Viktor Orban. Ne znam kako se to misli da izvedu. Prosto to, zato vam ja kažem, mnogo tu nepoznanica ima i neće to baš tako da ide. Sve da ide, nema problema, izdavaćemo potvrde za antitela, morat će ljudi da se pomuče, da dođu, da izvade antitela u INEP, Institut za primjenu nuklearne energije, kako god da se zove. Dakle, dođu po potvrdu, pošto to razne privatne laboratorije, neke urade dobro, neke urade loše, ne bih ni da govorim o tome. Dakle, dođete u INEP, uzmete potvrdu i onda možete da idete, imate i taj pasoš. Ali to samo, nažalost, govori o tome sa koliko se mi problema danas uočuvamo i zato su nam važne fabrike
za vakcinu, ali ljudi ne treba da se uznemiruju i da se uzbuđuju ni najmanje. Ali ni najmanje. Ne treba ni da razmišljaju o tome. I pošto sam rekao da ću da budem naravno sa svojim narodom, ja ću u četvrtak ili petak u Merošinu ili Žagubicu i primit ću baš kinesku vakcinu, pa ću ja morati da izvadim antitela da bih mogao da dokažem ukoliko želim da putujem. Tako da, a do tada ja ne mogu da idem u Brisel. To sam sad htela da vam kažem, ali samo jednu digresiju da napravim iz Kine. Danas... Nemate pojma koliko mi je žao i teško zbog toga. Jel vam je žao? Ja, užasno. Dobro. Hoćete to da kažete Palmeru kada budete razgovarali šta sa njima? Šta ima Palmeru, govorim on iz Vašingtona. A dobro, da nećete u Brisel zato što oni ne dozvoljavaju... Nisam ja rekao da neću, ne mogu ja. Neće oni da prime nas. Koji imamo kineske vakcine. Jeste. Dobro. A jeste videli iz Kine kakav je odgovor danas? Da li je odgovor Evropskoj uniji? Oni kažu da svako ko primi kinesku vakcinu moći će da ima vizne olakšica, za ove druge će biti potrebni sertifikati. Zašto je to postala politička igra? Pa mi ćemo tu da... Mi sad imamo, ja sad nisam hteo večeras da vam govorim. Ako to ovi stvarno urade, dobro. U što ponavljam, ne verujem. To će nama da otvore nove vidike, nova prostranstva u ekonomskom razvoju. Ja znam nekoliko naših stručnih ljudi koji se tome veoma raduju. Dakle, mi ćemo da otvorimo kompletno naša vrata za više od pola čovečanstva koji prima te vakcine. Dakle, to vam je gotovo cela Azija. To vam je gotovo cela Afrika. To vam je Rusija. To vam je Turska, dakle, koju računate ne samo kao azijsku zemlju, dakle, i delimično evropsku, već je računati kao regionalnu zemlju. Ogromnu regionalnu silu. Da ne pričamo o celom regionu. Mi ćemo dozvoliti svima. A šta ćemo da donesemo kao kontrameru, to ćemo da vidimo. Onda nema potrebe da donosimo bilo kakve kontramere. Neko oni dolaze slobodno kod nas. Oni će više para da troše u Srbiji. Svi će da dolaze u Srbiju. Ja imam još nekih radosnih vesti. Verujem da kada završimo sa nekim firmama, mislim da smo sa najvažnijim firmama završili za dolazak u Beograd na vodi. Dakle, onda ćemo da privlačimo ceo svet. Samo da mi se što pre vakcinišemo, onda ćemo da imamo milione turista iz Azije, procvetaće nam ugostiteljstvo, turizam i sve drugo, a oni samo nek se zatvaraju. Samo nek se zatvaraju što god je moguće više, mi ćemo da se otvaramo što je moguće više i da gledamo da zarađujemo pare i da nam ekonomija ide brže. E pa zbog te firme o kojoj pretpostavljam da govorite, Kinezi najviše dolaze u Evropu da kupuju, onda je to dobar i znak. Da, ja sam dobio jedno divno pismo jednog od najbogatijih ljudi sveta, pošto sam ga vidio u Elisejskoj palati. Neću da govorim o sadržaju pisma, ali je vrlo dobro, vrlo lepo za nas. Reč je o vlasniku te najmoćnije modne kompanije u svetu i ja sam užasno srećen zbog toga, tako da samo neko oni svoj posao rade, mi ćemo svoj posao. I nema tu velike filozofije. Dobro, ali hoćete da govorite o protestnoj noti koju je Hrvatska poslala Srbiji? Pa nisam ja sasvim upućen u to. Video sam da je tu bilo nekih i psovki i pretnji, ali na društvenim mrežama. Na društvenim mrežama, tako je. Ja moram da priznam da ja mogu da razumem različita viđenja i to da treba da sedemo da razgovaramo oko bunjevačkog jezika i nemam problem sa tim. Ali imam problem sa tim ako šaljate protestnu notu zbog toga što je neko nekome pretio preko društvenih mreža. Pa vi ljudi meni pretite svaki dan u svim vašim tradicionalnim medijima, u svim komentarima na sve moguće načine. Ne nekom drugom, nego šefu države. Neću da govorim kakvim imenima nazivate, nikad u životu vas nisam ni tužio, a kamoli protestne note slao. Ali je to trenutak takav, zato što nekima odgovara da na taj način podižu tenzije. Nemam nikakav problem, razgovarat ću i naravno da Žigmanov mora da bude zaštićen. Naravno da mi moramo da uradimo sve da se Hrvati u Srbiji osjećaju dobro i da ne trebamo mak na konac i da govorimo kako se to Srbije osjećaju u Hrvatskoj, već da gledamo da pomognemo sve što možemo i da osudimo svaku pretnju. Bez obzira što je na društvenim mrežama, mi moramo da uhvatimo te i mi smo uhvatili te. Sad kad bih vam ja rekao ko je taj ko je napravio tu pretnju, vi mi ne biste verovali. A ko je? Pa lice koje sve čak nije ni srpske nacionalnosti, mislim, ali verovali ili ne. Pa šta je hrvatske nacionalnosti? Pa neću da vam govorim šta je to rade nadležni organi, nije to važno, ali mi smo obavili svoj posao, istraga se provodi, dakle, i mi ćemo da uradimo svoj posao u skladu sa zakonom. Znate šta oni zameraju? Zameraju ministru spoljnih poslova Nikoli Selakoviću, što je zapravo odgovorio... Što je živ i što je Vučićev ministar. što je reagovao na to, jer kako kažu, to se ne radi u diplomatskim... Stvarno, pošaljete protestnu notu, a ne očekujete odgovor.
A u protestnoj noti kažete nekomu je opsovao majku na društvenoj mreži. I mrtvi ozbiljni pošaljete takvu protestnu notu. A pre toga nas niste pitali jesmo li poveli istragu za te koji su preko društvenih mreža pretili čoveku automatskim puškama i tako dalje. Jesmo, obavili smo svoj posao. To je naša dužnost prema svakom građaninu Srbije. Bez obzira da li je on Hrvat, Srbin, Mađar, Rumun. Dobro, lepo je rekao ministar Selaković da smo dosta ćutili i da više nećemo da ćutimo. Pa dobro, nije pitanje, nekad prećutite, nekad ne prećutite, ali ne vidim ja to baš... Samo da se ne izvinjavam. Da vam kažem, naučio sam sa tim da živim. Šta god da uradite, kako god da uradite, šta god da napravite, možete da otvorite 100 kuća Bana Jelačića, možete da asfaltirate sve što su tražili, možete da ispunite svih 26 tačaka, da im date sva odeljenja za, kako kažu, hrvatsku glazbu u Sonti, dakle to je Apatinska opština, nema problema, a sve dali. Da asfaltirate u Tavanku to što hoćete, da uradite Dom kulture, uvijek će biti iste reakcije sa druge strane Dunava, tako da ne očekujem, pravo da vam kažem, niti me to zanima, ali naša je dužnost i naša je obaveza da Hrvatima koji žive u Srbiji da obezbedimo najbolje moguće uslove. To su naši građani, moramo da ih poštujemo i moramo da brinemo o njima. I tako da je naša obaveza da brinemo i o gospodinu Žigmanovu i to su stvari koje mi moramo da ispunimo. A ovo drugo, kad bih se uzbuđivao zbog svake njihove pretnje, svakog njihovog komentara, ne bih živeo duže od 2,5 sata, pošto na svaka 2,5 sata štancuju neki tekst protiv mene. A naročito su ovako užurbano reaguju poslove filma Dara iz Jasenovca. To je opšta neka histerija, ne znam o čemu se radi. Dobro, a se uzbuđujete tako kada vaši politički oponenti u Srbiji kažu, evo dok ste vi na putu, ja sam vas u Abu Dhabiju pitala da li vi nešto očekujete još da se desi dok ste van zemlje, kada kažu da slobodne izbore, slobodne izbore očekuju krajem godine i da vi, odnosno ova vlast, ide u istoriju. A, moguće je. Moguće je, ali ja nisam siguran da će biti do kraja ove godine, a naši izbori su uvek slobodni, samo ja nisam siguran da će oni da učestvuju na bilo kojim izborima. Već oni govore o slobodnim izborima zašto znaju jedan deo njih, posebno taj tajkunski deo opozicije, zna da neće da ide na izbore, znaju da ne mogu dobiti ni 3%. I onda vam unapred to govore, misleći da će nešto da urade na ulici, pa onda kao, jer šta će, znate, to su sve multimilioneri. I svi su zaposleni u toj multimilionarskoj kompaniji. Dakle, i ona žena što je najviše stranaka promenila radi kod multimilionera u firmi. I prima ogromnu platu u njegove firme. I pola botova ovih koji nas kritikuju i napada svako veče radi u njegove firme. A on sve te račune i sve te pare donosi koje izne od našeg naroda sa Mauricijusa, Švajcarske. A kako čujem, ima još ponegde. Tako da će biti, kao što rekao, zanimljiva nedelja, ali nije to sad važno. Da se vratimo na ovo što je za državu važno. Za nas je bitno da napravimo do marta, aprila sve što možemo i da se držimo plana Srbija 2025. Da se držimo toga kako naša ekonomija da napreduje, kako naša ekonomija da raste, kako da završavamo infrastrukturne projekte, kako da naučimo da potrošimo novac koji smo stavili u budžet. Dakle, pre svega za pruge, puteve, bolnice, fabrike vakcina i sve drugo. Dakle, da uradimo važne, značajne projekte, da obezbedimo još neki minimalni paket pomoći, jer sada nam kreće ovaj treći paket podrške da se isplaćuje građanima. Imaćemo i uvećanu opštu potrošnju zbog 110 evra u 3 navrata koje će dobiti naši penzioneri, zbog 60 evra koje će dobijeti svi drugi. A vidjet ćemo onda šta je to još što možemo da uradimo posebno, kakvu vrstu sektorske podrške da damo onima koji su bili najugroženiji, kao što smo dali jedan minimalac više za ugostitelje, turističke radnike, hotelijere i tako dalje. Tako da, mnogo toga je pred nama, na to mi moramo se koncentrišemo. Ko će da pobjede na izborima? Moguće je da će da pobjede neki drugi, nije to sporno. Dakle, ali tu će konkurencija biti velika i mi sad u samoj pripremi izborne kampanje razgovarat će naši predstavnici sa onima koji ne žele prisustvo stranaca i tu će biti i snažnije i više stranaka od onih koje žele da im stranci određuju kako to treba da izgleda. Imate uvek one koji su slobodarski orijentisani, koji žele da vide svoju zemlju kao nezavisnu, a imate one koji uvek žele da budu... Šta?
a znate vi šta. Pa dobro, recite, ali ta sintagma, da, što ste ali pomislili. Ali ta sintagma koju sam želeo da iskoristim, pa gospodar ste neretko svake neizgovorene reči, a sluga svake izgovorene, tako da bolje da prećutim. Uh-huh. A ćete da prećutite i to da ta gospođa, odnosno koja je menjala stranke, rekla da se, da vi sada pravite hiperprodukciju skandala samo kako bi zatrpali, kako rekla, optužnicu za Jovanjicu? Ja sam veoma srećan zbog svega oko Jovanjice. Ja sam spreman na njena, na pitanja svih njih i svih njihovih partija. Neka spreme 50 pitanja za Jovanjicu. Neka dovedu poligrafistu. Neka dovedu, donesu mašinu. Gde god hoće. Mogu u predsedništvu. Mogu gde god hoće. Pozvaću 30 televizije. Ja ću pre 30 televizija da odgovaram. I neću da vam donosim ni medicinsku dokumentaciju, ni da vam kažem da me boli zub tog dana, ni da vam kažem da sam uzimao sedative pa ne mogu da idem na poligraf. I to je ono što je njih zabrinulo. Zato što su oni u svojim... Oni su 1000 puta ponavljali istu laž. I poput prave Gebelsovske, Hitlerovske propagande, oni su posle izvesnog vremena poverovali u svoju laž. Ja naravno nemam vremena da odgovorim na sve što oni svojom hiperprodukcijom od tih laži stvore na dnevnom nivou. Ali onda kada im kažete pa ih iznenadite, da, nema problema, postavite pitanje, donesite. Neka jedno lice postavlja pitanje, na svako od tih 50 pitanja, 100 pitanja, svako vezano za Jovanjicu, odgovorit ću. Svako. A onda je to kod njih šok. I onda više ne znaju šta će, onda je nervoza velika. A nervoza je velika zbog Švajcarske i Mauricijusa. Pa jeste videli čime su oni mene napali? Napali su me, poštovani građani, puštaju snimak u kojem kaže, valjda Miša Vacić kaže nekom čoveku, ej, nemoj da mi kvarite, ja sam razgovarao sa predsednikom, a šta ti je rekao? Pa rekao sam mu da sam se video s Goranom, a šta ti je rekao? Pa rekao mi je, ko je taj Goran? Pa mu ja kažem, Vesić, a šta je on rekao? Pa rekao je, super, aj pozdrav, aj zdravo. I zamislite zločina koji sam ja počinio. Ali ja nemam i dalje račun ni u Švajcarskoj, ni na Mauricijusu. A jedan od tih tajkuna je rekao, da, imam račun u Švajcarskoj. Interesantno. Uh-huh. Ali kaže, nema na Mauricijusu. E, zato sam rekao, bit će vrlo zanimljiva nedelja. Uh-huh. Biće vrlo zanimljiva nedelja, pa ćete videti i te kako da imaju račune na Mauricijusu. I to je sav novac koji su opljačkali od našeg naroda. Samo što to vode pod firmom, a korisnici su više njih iz familije i tako dalje. Ali dobro, to tako ide. Valjda to tako srpskom narodu je potrebno, kad ga vode oni koji razmišljaju o tome kako će svoje džepove i svoje bankovne račune da napune, a ne šta će da urade za svoj narod. Ali to će biti dobra prilika da narod vidi razliku. Da razume razliku, da razume šta znače drugačiji snovi, drugačije ideje, drugačije vrednosti. I drugačiji ciljevi. Dobro, očigledno će biti zanimljiva nedelja i za vas, a i za sve građane Srbije. Za mene će biti pre svega predvidljiva, a za vas će biti zanimljiva, da. Uh-huh. Dobro. I evo, samo za kraj da vas pitam, pošto svi... Ja, sledeća nedelja, ono što je važno, želim da kažem predsednicima, načelnicima okruga i predsednicima opština se spreme. Ja od utorka srede krećem u dve vrste kampanju, obilazak svih infrastrukturnih projekata koje radimo i sa Evropljanima, i sa Kinezima, sa svima, Rusima, dakle, ali kreće mi obilazak mesta za vakcinaciju širom Srbije, posebno u manjim naseljenim mestima i kao što rekao, lično ću se vakcinisati, to ću da zamolim neku lokalnu sestru kineskom vakcinom u četvrtak ili petak ili u Merošinu, u Žagubici, moram da proverim u Merošini, ako obilazimo Niš, Pločnik i ili Moravski koridor, a ako budemo obilazili ove lokacije za istok Srbije, Požarevac, Gradište, Golubac, onda ću ići do Žagubice. Znači, to je jedna vrsta kampanje, odnosno ulazimo... To je vrsta kampanje za vakcinaciju, to je vrsta kampanje za zdravlje i za život ljudi. Nama je potrebno da vakcinišemo 2,5 miliona ljudi, da revakcinišemo 2,5 miliona ljudi, imat ćemo dovoljno vakcina. Za nas je izvanredna vest to što će Emirati da otvore svoju fabriku vakcina od 1. aprila i onda mogu da kažem da ako nam zagusti, ako nam budemo u teškoj situaciji, da svojim prijateljskim vezama, da našim dobrim odnosima sa Šejkom Muhamedom, našim velikim prijateljem, mislim da uvek možemo da obezbedimo ne beznačajne doze vakcina za naš narod i za naše građane. Evo, planirala sam da završim ovaj razgovor jednim pitanjem, ali samo setila ali sam se da sam... Ali studija šalju novo. Ne, nije. Niko ne šalje, nego sam setila sam se da sam, apropo tih vakcina i fabrike i proizvodnje i ruske i kineske vakcine, pročitala negde na nekim platformama
Pa šta će nama proizvodnja kineske ako imamo proizvodnju ruske? Gde ćete sve, šta to nama je potrebno? Ja, svašta vi čitate. Pa zato što je potrebno, ako bismo mogli i tri da imamo, bilo bi nam i tekako značajno. Posebno zato što time razvijamo domaću pamet. Time naša zemlja postaje sila u zdravstvenoj moći i zdravstvenim sistemima. Time razvijamo naše kapacitete kojima možemo da imamo veliku snagu i u regionu i u čitavom jugoistoku Evrope. A time možemo, to su različite vakcine, različite tehnologije. Jedna se pravi od takozvanih umrtvljenih virusa, to je kineska, i zato je ona, recimo, u vladarskim porodicama i Emirata i Bahreina najpopularnija vakcina. Dakle, a ovo je druga, vektorska, pravi se od živih virusa. Ali ni jedna ni druga ne dira, nije RNA vakcina kao što je, recimo, Pfizer, koja je izvanredna vakcina i koja će verovatno za 5 godina biti najpopularnija, ali za 5 godina još nije do kraja istraženo, mora prođe 2 godine da bi se videli efekti toga. Ali za kinesku i rusku vakcinu se već zna da su i apsolutno bezbedne i tako dalje. Tako da prosto mislim da je to fantastična korist za našu zemlju. A ako neko i u tome vidi neki problem i ako neko ne razume kakav je to uspeh, ne zaboravite, Srbije je prvo u Evropi po stopi rasta. Srbija će da ima svoje 2 fabrike vakcina. Šta to znači za naše ljudi, za naše stručnjake da se vraćaju iz inostranstva? Dakle, mi ćemo na tome moći ne samo da dajemo besplatne vakcine našem narodu i našim građanima, već ćemo moći makar minimalno čak i da zarađujemo. Dakle, to su fantastične stvari za našu zemlju. To su neverovatne stvari za našu zemlju. To mi je kao kad se ja setim kampanje za Beograd na vodi, kada su nam govorili, postavili ste jednu kafanu. Pa je to Vučićeva fantazmagorija. Sjećam se jedne urednice sa RTS-a kad je gostovala u nekoj tobož humorističkoj, a političkoj emisiji. To samo Vučić vidi taj Beograd na vodi. Pogledajte sad, vidi ga ceo svet. Kao što vidi i sve druge stvari. Samo morate da radite, morate da verujete i morate da živite za to. Da živite za to, a ne za bankovne račune po egzotičnim ostrovima. Kao što vi meni kažete, mnogo toga vi i nepotrebnog čitate, mnogo toga nepotrebnog se vi i sećate, ali možda je to i dobro. Ja se sećam, mislim da je to potrebno da se setimo. Neću vam zašto. Potrebno je da se toga setimo. Ja pretaram ako vam kažem da nešto nepotrebno čitate. Uvijek je sve dobro pročitati i videti. Ali zašto je to dobro da se setite? Pa zato što se i danas sećamo, makar kroz ono što imamo u zapisima, da je neko 1895. godine, kad je prva sijalica zasijala u Beogradu, da je većina bila protiv. I da su govorili da pristojnim ljudima svetlo nije potrebno. Dakle, danas kada gurate zemlju napred, uvek vam za sve postoji mi smo protiv, i mi smo protiv, i mi smo protiv. I mi smo protiv svega. I lako je biti protiv, ali je mnogo teško bilo šta uraditi. Mnogo je teško bilo šta napraviti. Kako bih vam rekao, dođu neki danas pa kritikuju Fiat. Pa Fiat je jedino što ste nam vi ostavili. I to napravi najnetransparentniji ugovor u istoriji Srbije. I sad još nama to prebacujete. Pa to je da čovjek iskoči iz sopstvene kože. Ali slede ogromno ulaganje u Kragujevac, u Šumadiju. Mislim da u Kragujevac u naredne 4 godine idu najveće ulaganje u njegovu istoriju. U njegovu istoriju. Dakle, to šta smo para odvojili za Kragujevac, od kanalizacione infrastrukture, prečistača otpadnih voda, iseljavanja one toplane iz centra grada koja guši ljude do obilaznice oko Kragujevca, do fabrika u Kragujevcu. Prosto to je nešto što je bilo u Nišu, što smo radili pre 4-5 godina. Ako se sećate, sad je na redu Kragujevac za ogromna, ogromna ulaganja koje će Srbija da ima. Kragujevac, Valjevo, Požarevac, mesta koja smo nismo uspeli ozbiljnije da obezbedimo u prethodnom periodu i sad je vreme da vratimo taj dug. Dobro. Hvala što ste govorili za televiziju Pink i evo za kraj samo, jeste probali to kamilje meso što pričaju? Ja nikada nisam bio ovako na ovakvom mestu u pustinji. Zaista su nas ljudi fantastično dočekali i princ Nasser je bio divan domaćin. A mislim, na ručku sa kraljem Hamadom, zatim sam biznis forumu bio sa Kran princom Salmanom, dakle sad sa princom Nasserom.
to što nas je, ja ću možda sutra pustim jednu sliku, ali ja tu nisam vidio u životu. Ljudi će biti iznenađeni na sred stola, nisam znao šta je. Dobro. Je kamila, kamilje meso, a nekoliko, u stvari, da, jagnjad je bila svuda okolo, pa onda svi ovi njihovi arapski specijaliteti, ali sve to u šatoru u pustinji. A onda dovodili su tamo i konje njihove, najbolje i najizdržljivije arapske konje, zatim najbolje sokolove, najbrže sokolove, suleki, pse koji su strahovite brzine i mnogo brži od zečeva, od svega drugog. Dakle, sve što imaju, najbolje kamile dovodili, stvarno su nas dočekali i pokazali nešto što ljudi iz Evrope... Jeste probali to meso? Jesam. I? Odlično meso. Ja nisam, da se niko ne naljuti, imao mi od delegacije one koji kad čuju od koje životinje, pa onda ne žele to da probaju. Ja jedem meso, volim meso. Nisam ni vegan, ni vegetarijanac. Verovatno i to ima neki problem u meni, ali divno je bilo sve što smo probali. I jagnjetinu napravio neki drugačiji način, ali to sam samo probao, više sam i ovo kamilje meso, pošto to nemate priliku uvek. Ali im hvala na gostoprimstvu i ostaje nam već za mesec dana da im uzvratimo na tom gostoprimstvu i da pokažemo. Ne možemo da izmislimo kamile, ali možemo da pronađemo i dobra mesta za ulaganja, a možemo da imamo, oni ne piju alkohol, dakle ne mogu da ponudim vrhunske srpske rakije i odlična srpska vina, ali možemo da ponudimo naše gostoljublje, naše gostoprimstvo i možemo da ponudimo dobre ideje za biznis i za unapređenje naših trgovinskih, ekonomskih i sveukupnih političkih odnosa. Ano, ovo srpski specijaliteti, podrazumeva se. Hvala vam mnogo što ste govorili za televiziju. Hvala vam i srećan rad. Takođe.